Imovinske karte u zakonskom roku, odnosno do 1. februara, agencije je podnelo 14.643 funkcionera u Srbiji. 1.300 imovinskih karata stiglo je posle tog roka, ili sa nepotpunim podacima ili na starim obrascima, a prema procenama agencije u Srbiji ima oko 18.000 funkcionera koji treba da prijave imovinu. Direktor agencije navodi da će protiv svih koji imovinske karte nisu dostavili u predviđenom roku biti pokrenut postupak, kako bi se utvrdilo zašto su kasnili i eventualno će biti podignute prekršajne ili krivične prijave. Što se tiče republičkih funkcionera na najvišem nivou, dakle, od predsednika Republike, predsednice Skupštine, preko poslanika do predsednika vlade, ministara, državnih sekretara u ministarstvima, možemo u ovom trenutku da kažemo da je više od 95% njih dostavilo izveštaj. Međutim, prema odredbama zakona, obavezu da prijave imovinu nemaju šefovi kabineta ministara i njihovi savjetnici. Predsednik odbora agencije Čedomir Čupić smatra da bi to trebalo da se promeni, jer ostavlja prostor za zloupotrebe. Lično moje mišljenje je da sva lica koja se nalaze na određenim položajima u okviru vlasti, ja mislim da bi trebala da uđu u okvire zakonske, tako da se to je takozvana pobočna, mogućnost pobočne korupcije. Znači da se jednostavno preko nekih ljudi koji su neposredni saradnici nešto jednostavno omogući što ne bi smelo da se omogući. Povodom spekulacija da su političari iz Vojvodine koji obavljaju više funkcija tražili od agencije da im se omogući da na njima ostanu, Čupić je rekao da agencija još nije dobila ni jedan takav zahtev. On ponavlja da su funkcije u zakonodavnoj i izvršnoj vlasti nespojive i da će se odredbe zakona o sprečavanju sukoba interesa primenjivati na sve. Ja ću vam citirati najvećeg zakonodavca, možda staroga veka, Solona, koji je rekao da oni koji hoće da upropaste zakone, onda oni zakone tretiraju kao paukovu mrežu. Mali se hvataju, a veliki je probijaju. Da znate, to se ovde neće desiti. Znači, veliki neće probijati, niko neće probijati, nego će svi biti u okviru te mreže koja se zove zakon. Oni koji obavljaju dve funkcije koje su nespojive imaju rok do 1. aprila da se opredele na koje će ostati.